Zdravo! U ovom videu otkriću vam kako da više nikada nemate problema sa išijasom. A na početku ću objasniti razliku između diskus hernije i išijasa, pošto me mnogi u komentarima pitaju, stalno postoje ista pitanja, da li mogu da tresaju nogom ako imaju diskus herniju i tako dalje. Naravno da ne mogu i ne smiju. Zašto? Zato što je diskus hernija koja ima tri svoja oblika, znači protruziju, prolaps i hernijaciju. To je hernijacija kad pukne disk. Znači, to su problemi u pravcu kičme. Znači, da li je oštećen disk ili uklješten u vratnom dijelu, ili u lumbalnom, ili u repnom. Znači, to je problem u samoj kičmi. A išijas je problem, znači, desno ili levo u ovom gluteusu, odnosno mišiću zadnjice. Tu se debeli nerv išadikus može se uklješti na 3 mjesta, može nam samo na jednom. Znači, to su dva različita problema. Međutim, ima osoba koje su mnogo bolesne, pa imaju diskus herniju i išijas i u tom slučaju oni ne smiju da otresaju nogom. Zašto? Zato što mogu da iziritiraju, ako recimo taj disk dole nije pukao, ali je dosta uklješten i nabubrio, šta? Ako oni naglo cimnu, oni može da pukne i da imaju još veće probleme. Znači, ne smiju. Šta treba da rade? Znači, oni prvo trebaju sa ovim trećim jagodicama trećih prstiju da napipaju to mjesto tu da ih žari, boli i iritira, tu da je uklješten disk, i da se malo uvijaju ovako, da gurkaju sa strane, malo pomalo i neće uspjeti možda prvog dana, ali za nekoliko dana kad budu opušteni, kad ne očekuju, taj će disk da sklizne, da upadne u spinalni kanal i treba jedno vrijeme da se vodi računa, da se ne prave nagli pokreti, da se nešto ne diže teško i taj će disk, pa ne znam sad po nekoj procjeni 2-3 mjeseca, on će da se regeneriše. I tek posle može da se otresa nogom, ali pre otresanja nogom, znači šta treba da se radi? Treba da se izmasira gluteus, znači gore dole, da se onako malo pritegne, da se mišić zagreje, da bi se lakše taj debeli nerv išadikus oslobodio iz ukleštenja. Znači, oslonimo se rukama o zid ili o vrata i ispravimo prste dole kao balerine. I malo otresamo onako jako malo iz kuka. Op! I šta? Ne treba otresati puno puta. Kaže, otresao sam cijel dan, ukočio sam se. Ja sam ne razumijem takve ljude. Znači, ja sam se lepo u opisu ispod videa ogradio da je primjena ovih vežbi na ličnu odgovornost svakog pojedinca. Ja ne mogu da znam kako će ko da vežba. Znači, svako prema svom tijelu neka odredi koliko mu odgovara i uopšte koje vežbe može da radi. Ja to ne mogu da znam. I naravno, ako imate upalu, primate injekcije, imate upalu, imate išijas, baš upalu, nemojte otresati, sačekajte da se smiri upala, pa tek onda. I na kraju, jako je bitno da shvatite da niste rešili posao sa išijasom ako samo oslobodite nerv, taj išijadikus iz ukleštenja i prestanu vas te tegobe, već morate da masirate, znači ujutru kad ustanete uveče pred spavanje preko donjeg veša, znači gluteus, morate da ga podignete i da mu povratite tonus. Zašto? Zato što je on bio oslabio i opustio se i dao je prostora tom išijadikusu da se zaglavi tu. Znači njega treba da masažom vratite u svoju formu, u svoj pravi oblik i kad se on dovoljno podigne i očvrsne, više neće moći nikad išijas da se vrati. Toliko od mene, pozdrav!